Ođe, želimo Boži blagoslov. Hvala što ste nam se priključili. Danas ću da započnem novu seriju koja se zove Hristova poruka crkvama, koja je, možete da pretpostavite, poruka sedam crkava otkrivenja, ali nekako mi se ne sviđa da nazovem seriju sedam crkava otkrivenja. Mnogo mi je lepše kada se kaže Hristova poruka crkvama. Onda to nisu samo neke crkve koje mi proučavamo, nego mi proučavamo poruku koju je Hristos imao za te crkve, a znamo da je knjiga Otkrivenja napisana ne samo za njih, već i za sve nas danas. Dakle, te poruke koje su tu date su date za njih, ali i za sve nas, da se poučimo i da se ohrabrimo. Naravno, ovu seriju započinjem pod uticajem onoga što sam doživeo na proputovanju po Turskoj. Dakle, Ivana i ja smo bili u Turskoj i Grčkoj 2 sedmice na biblijskom putovanju, obilazili mnoge od tih originalnih lokacija, prvih crkava i imali prilike da zaista puno vidimo i puno naučimo. Profesor Ranko Stefanović je bio sa nama, što je bio ogroman blagoslov zaista, i možete da pretpostavite da kada su u pitanju i sedam crkava i otkrivenje, da je to bila zaista jedna posebna prilika da na originalnim lokacijama čujemo poruke o tim crkvama i da doživimo sve to. Mogu vam reći da je potpuno drugačije kada čitate recimo poruka Laodikejskoj crkvi iz Biblije, ili kada ulazite u Laodikeju. Ovo što vidite na slici zapravo je fotografija koju sam napravio kada sam prolazio kroz kapije Laodikeje i jednostavno razmišljate, pa znači to je sad to mesto, tu mora da je bio i apostol Jovan, tu su bili ti vernici koji su bili mlaki, pa ja sam napravio jednu sliku, ali to o tom potom, na ulasku u crkvu. Crkva je ta sagrađena u 4. veku, ali sam hteo da imam crkvu gde sam radio kao neko i pozdravlja Laodikejce, i ja sam bio jedan Laodikejac u tom trenutku. Dakle, to su neke ovako malo i dečačke stvari u koje čovek uđe i koje doživljava, ali to je deo jednog oduševljenja, jedne nestvarne realnosti praktično koju doživljavamo, da smo mi sada na toj lokaciji gde je nekada crkva živela i radila i kojoj je upućena poruka iz ove knjige. Tako da ova serija će imati za cilj da nas prenese malo u to vreme, ne toliko da se bavimo detaljima koji su nam poznati, iako ćemo i njih spominjati, ali moja želja je da vam prenesem deo onoga što sam ja doživeo, tako da nadam se ću moći da obogatim i vaše i iskustvo, hrišćansko iskustvo, isto tako i doživljaj ovih poruka. Često ne razmišljamo kada je u pitanju knjiga Otkrivenja da je knjiga Otkrivenja zapravo u celini upućena ovim sedam crkava u Aziji. Mi nekako razmišljamo da je samo drugo i treće poglavlje namenjeno, i deo prvog, hajde vidjet ćemo to danas, namenjeno ovim sedam crkava. Međutim, knjiga Otkrivenja posle onog inicijalnog uvoda, dakle 4. stih, kaže od Jovana na sedam crkava koje su u Aziji. Vidjet ćemo i kasnije, dakle, Jovan ovo ponavlja, dakle, ovo je pismo koje Jovan piše, šalje ka sedam crkava u Aziji, a vidjet ćemo posle da i sam Isus mu kaže ovu poruku ja imam za sedam crkava, i onda zapiše sad, to je posebna vizija. U svakom slučaju, naravno, postavlja se pitanje gde su te crkve. Sad možda većina od vas znate gde su te crkve, i vi koji nas gledate, možda ne znate. Pa hajde da krenemo od početka. Dakle, ako gledamo na kartu sveta, interesantno je da se ona nalazi negde u sredini. Sad ne znam koliko možete da vidite Tursku na mapi. Dakle, odmah ispod Turske je, ne baš odmah, ali recimo relativno je Izrael. Znači, to mesto gde su se dešavale te, da kažemo, inicijalne stvari u biblijskoj istoriji, počevši od stvaranja, pa evo i do ovoga što mi čitamo, se nalazi nekako u centru naše mape, u relativnom centru. Naravno, sad kad bi neko crtao, možda bi me ono povrgo, ali možda i nekad pogledamo dokle se Rusija
prostire, taj kontinent kako je prikazan, dakle u relativnom centru se to nalazi sad, da li to ima neki značaj ili ne, obzirom da je planeta okrugla, ne mogu tvrditi, ali je interesantna stvar. Evo malo bliže, znači vidimo gde se nalazi Turska, opet u centru, namerno sam stavio u centar da možemo lako da nađemo, znači tu se nalazi ta mala Azija. Dakle, mi kad razmišljamo azijski kontinent, on se prostire od Turske pa, jer tako, na desno. I mi kad razmišljamo o Aziji, možda oni koji nisu upoznati kad razmišljaju crkve u Aziji, misli bi ko zna gde su sada te crkve razbacane po celoj Aziji. Međutim, ne radi se zapravo o tome kada, evo još jedna bliža crkva, vidite koliko je Turska blizu, jer tako, naših krajeva gde smo mi odrasli, dakle, jako blizu. Ono što je važno da kažemo jeste da kada Biblija govori o Aziji ili Maloj Aziji, ona govori o jednom posebnom regionu u Turskoj. Vidite kako se ta peninsula ističe na levo i prostire, i to je zapravo ono što se smatra Malom Azijom. Dakle, taj skroz zapadni deo Turske, i da kažemo, danas se to neki smatraju zove Anatolija, iako mislim da je Anatolija jedan mnogo manji deo Turske. U svakom slučaju, hajde da kažemo, taj levi deo Turske bi bila ono što je nekada bila rimska provincija Mala Azija. Dakle, originalno je to bila rimska provincija i imala je takav naziv, i to je sve bilo shvatano u kontekstu Rimske imperije i delova koji su pripadali Rimskoj imperiji, tako da je ovaj deo nazvan Mala Azija. I evo gde se nalaze, znači, tih sedam crkva, dakle, na potpunoj zapadnoj strani Turske, gde je i ostrovo Patmos, jer tako odma levo od Efesa ne vidi se, ne možete videti na ovoj mapi. U svakom slučaju, to su tih sedam crkva, interesantno, možete videti da su one poređane, profesor Stefanović, ja mislim, to spomenuo, da su one poređane redosledom koji mi nalazimo u Bibliji, počeši od Efesa, ka Smirni, Pergamu, Tijatira i tako dalje, sve do Laodikeje, onako kako su izlistane od prve do sedme u Bibliji, tako su one poređane u nekom, da kažem, kružnom toku. Sigurno da je Jovan napisao jedno pismo, inače Otkrivenje je napisano u stilu pisma. Mi razmišljamo vizija, proročka knjiga, ali ono je napisano kao standardno pismo, kao što je apostol Pavle počinju i pozdravom i blagoslovom i tako dalje. Isto tako i knjiga Otkrivenja je napisana kao jedno pismo sa pozdravom, uvodom, kome je namenjena, ko piše, od koga i zašto i tako dalje. Ima i pozdravnu reč na kraju. I to pismo je napisao apostol Jovan na Patmosu. Sigurno je da su crkve primile, kada su primile to pismo, kopirala pismo, jer tako. Jovan nije napisao sedam pisama, niti imao mogućnosti, verovatno, niti materijala. On je napisao jedno, i to jedno je nošeno od jedne do druge crkve, i verovatno su oni pravili kopije tih pisama, šta se desilo sa originalom, to zasigurno ne znamo. E sada, jedna interesantna stvar koju bih trebalo da spomenem, koja se ne vidi, nažalost, na ovoj mapi, mislim, aha, na sledećoj mapi ću to pokazati, znači, činjenica da je sedam simbolički broj u knjizi Otkrivenja, koji predstavlja puninu i sveobuhvatnost, predlaže da, pišući sedam crkva u Aziji, Jovan piše crkvama u celini. Dakle, to je ono što predlaže profesor Ranko Stefanović u svojoj knjizi, i ja sam na ovom putu shvatio koliko to ima smisla. Ovako, kad mi razmišljamo, pa kažemo, pa dobro, bilo ih je sedam, pa sad mi to možemo da gledamo kao puninu ili ne, bilo ih je geografski sedam, međutim, znate u čemu je problem? Što ih geografski nije bilo sedam, već ih je bilo više. Recimo, ono što smo shvatili da je odmah pored Laodikeje, samo, sad ne znam, zaborio sam tačno koliko, ali šta ja znam, deseta kilometara je do Kolose ili do Hierapolisa, koje su isto crkve, mislim, za Kolosu znamo, Hierapolis znamo malo manje, ali u svakom slučaju su to crkve koje su spomenute u knjizi Otkrivenja. Ima tu i drugih crkava, pazite. Ali, znači, postavlja se pitanje kako to da
vernici iz Kolose nisu bili uvršteni u ovu knjigu, pa to je bila poznata crkva. Tako. Dakle, e sada, ima tu drugih stvari, kada čitate Kološanima poslanicu, vi vidite tamo da spominje da i ovi iz Laodikeje pročitaju i tako dalje. Dakle, oni su sigurno bili u jednom regionu sestrinskih crkava i zajedno čitali ono što je dolazilo, pa su možda bili smatrani kao jedna regionalna crkva, kako god. Ali očigledno da su mogli i druge crkve da budu ubrojene ovde, jer su to bile evidentno u Novom Zavetu potvrđeno dve odvojene zajednice Laodikeje i Kolosa sa svojim specifičnim problemima. I činjenica da Kolosa nije uključena nam ukazuje na to da sedam verovatno treba posmatrati kao simbolički broj, baš kao i sve ostalo u knjizi Otkrivenja, jer tako. Ima puno toga u knjizi Otkrivenja što je obeleženo brojem sedam i sedam pečata, jer tako, i sedam truba i sedam zala i tako dalje, vidjet ćemo i druge stvari. Tako da je u ovom smislu, dakle, dobro je da razmišljamo i simbolički osim samo istorijski. I dobro, u svakom slučaju, prvu stvar koju im, pošto ih je oslovio direktno, Jovan im kaže blagodat vam i mir. E sada, ovo izgleda kao jedna onako uobičajena fraza, jer tako mi kad nekom kažemo, kad hoćemo da ga pozdravimo, kažemo zdravo, kako si? Kad bi nas neko pitao šta zdravo znači, mi bismo rekli pa to znači da želimo nekom da bude zdrav. A da li mi to stvarno imamo na umu kad kažemo zdravo? Ne, mi stvarno ne. Iako stvarno vole bismo da svi budu zdravi, ali to nije ono što mi mislimo. E sad, isto kao u nekim drugim zemljama, tako postoje drugi pozdravi, u Izraelu je to šalom, što znači mir ili Boži mir i tako dalje, u kojoj meri to, o tome ljudi razmišljali, samo onako kažu, to je pitanje. Znači, da li ovo Jovan kaže onako, samo eto, blagodat vam i mir, pa to vidimo u svakoj poslanici Pavlo ili nešto slično, da li je to samo jedan običajni pozdrav ili zapravo iza nešto iza toga stoji. Mi ćemo videti iz ovog samog uvoda da kada Jovan ovo piše, on piše s jednim velikim razlogom. Jer čitava knjiga Otkrivenja ima za cilj, jedan od glavnih ciljeva je da unese mir i veru i nadu u ljude. Mi smo jutros malo govorili o tome kako se oni koji se klanjaju zveri boje i Bog nas poziva da se bojimo njega, odnosno da služimo njemu, kako se ne bismo bojali ostalih stvari u životu. Tako i ovde, dakle, Jovan započinje sa tim rečima blagodat vam i mir. Znači, on želi da budemo u jednom miru. Zašto? Pa, poznato nam je, jer tako, sam Jovan je sigurno bio u jednoj nezavidnoj situaciji, na Patmosu zarobljen, svi drugi apostoli su bili mrtvi u ovom trenutku, ubijeni na zloćudne načine i strašne načine, i Jovan je sam. I sigurno da i on sam, ja verujem da u prvom smislu knjiga Otkrivenja je data Jovanu. Ja ne verujem da je Jovanu dato nešto što nije doticalo njegovo srce. Ja verujem da je Jovanu bilo na srcu i da se Jovan isto pitao šta će se desiti sa hrišćanskim svetom. Šta će biti sa tim crkvama? Sedam crkava Otkrivenja, pa znamo već poruke, verovatno većina od nas smo čitali, znamo da nije bila zavidna situacija. Pa hoće li preživeti ta vera Hristova među tim crkvama? Pa Jovan je bio poslednji apostol, on je sad na Patmosu. Šta će sada biti sa Božijim delom kada je on u zatvoru? A verovatno i ove crkve su razmišljale, pa vidi stvarno kad pogledamo ove naše crkve, nisu baš na zavidnom nivou, a sad su nam odveli i našeg vođu, apostola Jovana, poslednjeg koji je bio učenik Hristov, i kad on umre, verovatno će sve biti gotovo. Tako. I verovatno je da su se ljudi tako osjećali u tom trenutku. I to je bila jedna zaista strašna situacija. Ja verujem kada Bog šalje knjigu Otkrivenja, odnosno ovu viziju Jovanu i poruku za ove crkve, ja verujem da je to prvo poruka za Jovana, isto tako i za sve njih. Poruka da budu na miru. Da ih Bog nije ostavio. I onda Bog želi da im pokaže da će oni imati budućnost. I onda evo šta im Bog kaže.
Kaže, blagodat vam je mir od onoga koji jeste i koji beše i koji će doći. Bog im se ovde otkriva na način kako se otkrio Mojsiju. Smatra se da je ovo parafrazirani ja sam onaj koji jeste, ili Jahve. Jahve ili ja sam onaj koji jeste, dakle, u originalu smatra se znači onaj koji uvek traje. Znači, ja sam onaj koji jeste, tako jedan način da se objasni ta reč Jahve ili Jehova, koja znači ja sam, ali u jednom kontinuiranom vremenu, znači ja sam onaj koji uvek traje, koji nikad ne prestaje. I ovo je jedan od načina da se to objasni, ja sam onaj koji jeste, onaj koji je bio i onaj koji će doći. Znači ja još uvek postojim, ja sam bio od uvek, ili možda u Hristovom kontekstu bio, ja sam onaj koji je bio sa vama, ja sam bio onaj koji će ponovo doći. Ali u svakom slučaju, akcenat je na Jahveju koji je uvek tu, koji nije tu za jedno vreme, pa je bio, pa je Isus posetio ovu zemlju, znate, ili Bog je stvorio ovu planetu, pa je otišao i ostavio nas. I Bog dolazi ka Mojsiju i kaže, hej, ja sam onaj koji je uvek tu. Čuo sam viku svog naroda. Ne brinite se. Tako i ovde njima se u istom smislu Bog objavljuje kao onaj koji jeste. Narod je u ropstvu, baš kao što je starozavetni narod bio u egipatskom ropstvu, tako su i oni sada u nekakvoj vrsti ropstva. I Jovan je u ropstvu i Bog im se ponovo otkriva kao ja sam, kao Jahve. I to je zaista jedna predivna slika. I onda kaže i od sedam duhova koji su pred prestolom njegovim. Ovo bi bila predivna poruka kad ne bi bila zbunjujuća, jel da? Da. I mi s tim imamo jako problema, ali vidite, kao što sam rekao, jako je važno da razmišljamo na simbolički način. Knjiga Otkrivenja je knjiga simbola. I broj sedam je jako važan broj u ovoj knjizi. Sve je nešto sa sedam. I kao što smo videli, bilo je više od sedam crkava, ali je korišten broj sedam da se ukaže na jednu puninu, na jednu savršenstvo, dakle, Božeg pristupa, Božeg zaštite, Božeg vodstva, Božeg kontrole nad svim. Sve je sedam. Tako i ovde su sedam duhova. Sad, šta vi, zašto su sad tih sedam duhova? Pa nekad idemo u Stari Zavet, pa tamo one karakteristike, spominjemo duh mudrosti i tako dalje, sedam karakteristika, pa da li bi to bilo? Međutim, to je nekako preveliki skok, znate. Pre nego što, kada tumačimo Bibliju, inače ovako jedan princip, kada tumačimo Bibliju, pre nego što napravimo ogroman skok u neku biblijsku knjigu, jako je važno prvo da se pozabavimo sa kontekstom, znate. Jer nije uvek veza sa nekim tamo stihom koji zvuči slično. Šta bi nam kontekst rekao? Pa evo šta profesor Stefanović predlaže, što ja smatram da je odlično, to je da su sedam duhova paralelni sa sedam crkava u kojima duh deluje. To je zaista jedna prelepa slika, jer pazite, mi to ne možemo da počnemo da objašnjamo teološki. Duh je jedan, dakle, Biblija na toliko mesta govori da je Bog jedan, da je duh jedan, dakle, mi nigde u Bibliji nemamo naznaku da bi sad tu bilo više od jednog duha. Dovoljno nam je problem što ima Otac, Sin i Sveti Duh, otkud sad sedam duhova, tako. Mi nemamo nigde u Bibliji insinuaciju da bi to bio slučaj. Zašto onda sedam duhova? Pa verovatno da je ideja dakle, Bog, Boži duh je usmeren na svih sedam crkava. I ako misle da nema dovoljno duha za svaku crku, razumete? Ili ako se Jovan boji da nema Bog dovoljno vremena, ni želje, ni kako god, šta god da je mislio, za svaku od sedam crkava, Bog im kaže, ne, Sveti Duh je tu i deo Svetoga Duha radi sa svakom od sedam crkava. I to možemo da usporedimo ili da povežemo sa 1. Korinćanima 12. poglavlju u nekom smislu, zato što tamo kaže da se Duh svakom daje na korist. I svakom se daju različiti darovi. Dakle, ljudi su u crkvi različiti, različite potrebe, ali duh razdeljuje darove svima. Dakle, duh je svima pristupačan. Tako isto i ovim crkava. Sedam duhova su tu za svakoga. I ovo je zaista jedna dobra veza za svakoga od nas. A to je da Bog ima vremena, razumete, za svakoga od nas. Nije Bog prezauzet sa jednom situacijom pa nema vremena za drugu. Bog ima vremena za svakog od nas i koliko god je naša situacija unikatna, baš kao što je bila unikatna situacija svake od sedam crkava,
Tako, tako je Bog isto zna da radi sa nama kao što je radio sa svakom od sedam crkava i za svakog od nas će imati posebnu poruku i poseban način na koji će raditi. I za mene je ovo jedna zaista predivna generalna poruka, jedan lep način da se objasni ovih sedam duhova, kao što je, kažemo, sve sedam. Na kraju krajeva, taj blagoslov iz knjige Otkrivenja, koji se nalazi na samom početku, ima i sedam blagoslova u knjizi Otkrivenja, ne znam da li znate. Dakle, sve nešto sedam u Otkrivenju, pa tako i sveobuhvatnost Svetoga Duha, koji je sposoban da radi sa svakom od crkava i sa njihovim problemima. E sada, dakle, vidimo u uvodu, dakle, da im se Bog otkriva. Bog im kaže ko je On. Dakle, Bog je onaj koji jeste, koji je uvek prisutan, Bog je Sveti Duh koji je sposoban i u mogućnosti da radi sa svim crkvama, a onda im se otkriva Isus Hrist. Znate šta? Izgleda da su oni zaboravili ko je Bog. Jer prva stvar koju im Jovan spominje i koju je Bog stavio na Jovanovo srce, jeste da ih poseti ko je Bog kome oni služe. Da to nije Bog koji je danas tu prisutan, a sutra odlazi. Znate, mi kad se obeshrabrimo, mi prvu stvar koju pomislimo, pa Bog me nešto ostavio, me kaznio, šta sam to uradio. Odmah tako posmatramo Boga na neki način malo strogi, kao da bi se On već okrenuo. Međutim, Bog je onaj koji je uvek prisutan, koji nas uvek voli, čija je ljubav nepromenjiva šta god mi da uradimo. On će samo možda podesiti svoju poruku i način kako će nas voditi, ali On nas neće ostaviti, osim ako mi baš odlučimo da ostavimo njega. U svakom slučaju, Bog im se otkriva kao onaj koji je sve prisutan, kao ja sam Jehova, kao Sveti Duh, sve prisutni, Sveti Duh i Isus Hristos, koji je svedok verni, prvenac iz mrtvih, knez nad carima zemaljskima, koji nas ljubi i umije od greha naših krvlju svojom. Pazite koliko je ovde kvalifikacija iskorišćeno da bi se ukazalo na Isusa Hrista. I ovo je, inače, pre nego što objasnimo, ovo je jedno lepo mesto gde imamo ovako jednu izjavu o trojstvu, vrlo jasno. Knjiga Otkrivenja, važna knjiga, ne osporava je niko, znači definitivno ukazuje na Oca, Sina i Svetoga Duha. Nećemo se zadržavati na tome, ali možda ćemo kasnije samo nešto zanimljivo spomenuti. Sad pazite kako je Isus Hrist kvalifikovan. Svedok verni. Dakle, Isus je veran. Isus je veran i On je verni svedok. Zašto verni svedok? Pa On je došao da objavi Boga ljudima. I On je to verno uradio. I On je prvenac iz mrtvih. Znači, Isus je umro i Isus je vaskrsao. I knez nad carevima zemaljskima koji nas ljubi i od greha. Dakle, Isus ovde nije sada prikazan samo kao stolar, razumete? U evanđeljima mi imamo Isusa koji je bio stolarev sin, koji umire na krstu i strada. Jedino na kraju evanđelja po Mateju imamo tu izjavu gde Isus dolazi i kaže tamo u 28.18, a sada kaže sva sila mi je data pod nebom i na zemlji i tako dalje. Dakle, sva sila koja postoji u kosmosu data je njemu u ruke i onda daje veliki nalog za propovedanje. Dakle, to je jedino mesto što verujemo da je to tako vreme, trenutak kada je Isus vaskrsao i uzdigo se i vratio se nazad u punoj sili, znači seo je na presto. I ovde je Isus prikazan kao onaj koji je vaskrsao i koji je sada knez nad carevima zemaljskima. Dakle, ovo više nije stolarov sin, on je sad car nad carevima, razumete? Nijedan zemaljski car, pa ni Rimljani, ni bilo ko nije iznad Isusa Hrista. I kako bi oni mogli da pomisle, Bog ih sada pita na neki način, da Bog nema stvari u kontroli kada Isus nije više stolarov sin. Isus više nije onaj koga oni moju tek tako da svojataju. Isus sada sedi na prestolu, Otkrivenje peto poglavlje nam govori o tom ustoličenju jagnjeta na Božji presto i to jagnje koje je selo na presto im se sada obraća. Ali taj koji je seo na presto nije promenio svoje mišljenje, on ih ljubi
on ih voli i on ih je umio od greha. I u tom smislu, da bismo u životu ostali ispunjenim nadom, potrebno je da shvatimo ko je zapravo bio Isus. I uopšte, ko je naš Bog, ko je Sveti Duh, ko je naš nebeski Otac, ko je Isus, šta je uradio, gde je On sada. Izgleda da su neki to možda malo zaboravili ili znali su to intelektualno, ali je nekako to ohladnilo i taj strah od onoga što je dolazio iz svih nevolja koje su snalazile crkvu je pomračio to shvatanje i to viđenje veličine Boga. I znate, kada Bog postane mali u našem životu, onda problemi postanu mnogo veliki. A koliko god da su veliki problemi, ako shvatimo da je Bog mnogo, mnogo veći od toga, onda ćemo mi ipak biti ohrabreni, jer se slažete. Ja ne znam kroz kakve probleme vi danas prolazite. Sigurno je da svi prolazimo kroz probleme, neki veće, neki manje. Ali ako zapamtimo da je Bog veći od svih naših problema, da je On onaj koji sedi na carevima zemaljskim, da On ima sve pod kontrolom, i ako mislite da jedan Sveti Duh nije dovoljan, On će se podeliti na sedam, razumete? On ima celu planetu pod svojim otkriljem. I On će sve dovesti na svoje mesto samo ako se budemo i dalje držali njega, ako ne posustanemo. To je ona uvodna emocija koju Jovan izgleda želi da prenese na ovu crkvu. Ne samo da je potrebno da znamo ko je Bog, potrebno je da znamo i ko smo mi sada. Jer nekada mi izgledamo sebi toliko mali, grešni, nepotrebni bilo kome, a Jovan ih podsjeća ne samo na Bog preko Jovana, ne samo na Boži identitet i veličinu, već na njihov identitet i kaže im i učini nas careve i sveštenike Bogu i Ocu svojemu, tome slava i država vavek vek, amin. Znači, ne samo da je Isus car nad carevima, i mi smo sad carevi i sveštenici, zato što smo u njegovom carstvu, jer tako? I mi sada, oni koji su sudionici u njegovom carstvu, mi sad imamo određene pozicije, i to su ove posebne pozicije, pozicije careva i sveštenika. Naravno, nismo mi sad tu neki carovi koji caruju nad ljudima, ali ovde se radi o nebeskom carstvu, znate? Ovo znači da nam je Bog dao odgovornost, da ne kažemo vladavinu, vladavina nekako zvuči loše, tako, pošto je to mnogo zloupotrebljeno, ali da nam je odgovornost nad jednim delom svoga carstva. I to je verovatno naš komšiluk, možda naša crkva, tako, pogotovo za pastore, za starešine, za vođe, svakom od nas je poveren jedan deo carstva i mi smo tu kao carevi, a i kao sveštenici. Jer šta rade sveštenici? Oni posreduju između Boga i ljudi. U Starom Zavetu ta je slika vrlo, vrlo snažna. I njih Bog posjeća, ne samo da sam ja veliki, već ste i vi veliki, vi ste jako važni na ovoj planeti, vi niste beznačajni. Pa zar biste mislili da bi Bog, koji je osnovao nebesko carstvo, ostavio svoje postavljene carave i sveštenike koji su mu jako važni da posreduju. A mi ćemo videti u knjizi Otkrivenja, i o tome smo jutros razgovarali, trostruka anđelska vest, poziv celome svetu, znači to je ta uloga crkve da pozove ceo svet da se vrati Bogu. Bogu su potrebni ti ljudi. I Bogu je jako važno ne samo da se ove crkve ne obeshrabre zbog njihovog ličnog spasenja, već zbog njihove uloge koju imaju. Ja ne znam kako je sa vama, ali ja sam često o tome razmišljao u trenucima obeshrabrenja. Sigurno je da smo svi nekad razmišljali o tome da li bi trebao da se okrenem i da odem i da sve završim, jer mi je, jer tako, dosta mi je svega, dosta mi je ili mene samoga, ili mi je dosta drugih ljudi, ili kakve god krize da su nas našle, sigurno je da je svako od nas nekada pomislio da se okrene i da ode. I kada je u pitanju crkva, i kada je u pitanju posao, ili bilo koja situacija. Ali onda znate šta mi padne na pamet, i verujem da to i vama padne na pamet. A šta ću da kažem svoje porodice, svoje dece? Kakav će to da utice da ima na moju decu? Kakav će to utice da ima na moje prijatelje? Kakav će to utice da ima na ljude u crkvi? Jer tako? Ja ću njih da obeshrabrim. Nisam ja sam u pitanju. I to je ono što Bog njih podsjeća. He, vi ste sveštenici, vi ste i meni jako važni, vi ste ljudima jako važni. Tako da je potrebno da shvatimo
i ko smo mi u Hristu. Dakle, kada shvatimo ko je Hristos i ko je Bog, ko je Sveti Duh, onda je potrebno da shvatimo i ko smo mi u Hristu, da smo mi jako važni. I kao stvorenja koje Isus stvorio, ali i kao oni koji Isus želi da iskoristi, da blagoslovi ljude oko nas, gde god da se nalazimo, tam, u našim porodicama, gde radimo, gde živimo i tako dalje. To je ono što je zaista neophodno. I tekst onda nastavlja, pošto ih je Bog podsetio, ko je on i ko su oni, onda im daje i centralnu poruku knjige Otkrivenja, eno ide sa oblacima i ugledaće ga svako oko, i koji ga probodoše i zaplakaće za njim sva kolena zemaljska. Da, zaista. Bog ih podsjeća i obećava im još jednom da Isus ide sa oblacima. Ovo je interesantna slika, ne kaže on će doći, nego kaže da već ide. I ovo nije jedino mesto u knjizi Otkrivenja gde je nešto rečeno u tom, da kažemo, proročkom perfektu. Znači, kao da je radnja već svršena, ali nije, ona se u budućnosti radi, ali ona je toliko, ona će se u budućnosti desiti, ali ona je toliko stvarna da je Bog objavljio već sada, kao da Isus već krenu i polako ide, vi samo se strpite. Baš kao i recimo, objava pade Vavilon. Jer tako? Vavilon još uvek nije pao u tom trenutku. Mi nalazimo da on pada na kraju 16. poglavlja, 7. zlo je Vavilon uništen. Ali je objava kao da je već pao. I to su stvari koje treba prihvatiti u veri i gledati te sisteme kao pale sisteme, jer je njima već kraj određen. Tako i u ovom kontekstu. Eno ide sa oblacima, ugledaće ga svako oko i koji ga probodaše. Šta ovo znači koji ga probodaše? Meni je ovo zaista jedna zanimljiva stvar. Znate kakvi smo mi ljudi? Mi bismo voleli da malo oni koji nam čine nažal, da malo dobiju poturu. da dobiju oni neku kaznu, da ipak su zaslužili. I Bog nam kaže, vidi, svi ti koji vas muče, sve to što trpite, znajte da će jednog dana i oni ugledati Hrista. Nemojte, trpite. I sad razmišljamo o tim crkvama Otkrivenja koje su prolazila kroz mnogo toga, razmišljamo o Jovanu koji se mučio tu na Patmosu i Bog im kaže, he, svi ti koji su mene mučili i koji vas muče, svi će oni videti kada Hristos bude dolazio i šta će da rade? Zaplakaće. Svi će plakati, pazite. Plakaćemo i mi, kaže, sva će kolena plakati. Plakaćemo i mi, ali plakaće i oni. Samo što će jedne biti suza radosnice, a drugi će biti suze iz očaja. Jer će shvatiti da onaj koga su progonili i oni ljudi koje su progonili su bili Božja deca, su zaista objavljivali Božje carstvo i svako dobro ljudima, a ne nešto drugo. I ovo, zaista jedan trenutak koji je onako, verujem da i mi bismo trebali da plačemo nad sudbinom tih ljudi. Nadam se da niko neće reći, ha, rekao sam ti šta će biti. To, ako budemo imali takav stav, nećemo se tu ni naći, verovatno. Ali je činjenica da možemo da imamo mir. Ako mislimo da neko zaslužuje da mu se malo pokaže i dokaže, sve će to Bog izvesti na svoje i Bog im kaže, budite mirni i oni će me ugledati i oni će shvatiti. Eno ide je tema knjige Otkrivenja. Inače, ovih prvih nekoliko stihova, dakle, su jedan uvod ili prolog u knjigu Otkrivenje i oni pokrivaju centralnu temu. Dakle, sve ostalo što je napisano u knjizi Otkrivenja je napisano da objasni, razjasni ove stvari. Ko je Bog? Ko smo mi? I da on dolazi. I to je jako interesantno, kad pogledate, svaka vizija u knjizi Otkrivenja počinje nekom scenom iz svetinje i Božim tronom ili već, jer tako, nekakvim posredovanjem ili ratom na nebu, Bog se bije za nas, 12. poglavlje i tako dalje. Dakle, knjiga Otkrivenja je tu da otkrije Boga, da shvatimo ko je On, da nam otkrije naš identitet Božjeg naroda koji je progonjen, jer tako, od strane Aždaje, ali on ima identitet, on se drži vere Isusove i na kraju Isus dolazi. Dakle, to je osnova knjige Otkrivenja. Ako to promašimo, mi se ne možemo samo
uhvatiti za ovo, on dolazi. Jer ćemo onda izgubiti ove uvodne postulate, bez kojih, ako ne shvatamo ko je Bog, ako ne shvatamo svoj identitet, onda to što on dolazi za nas neće imati važnosti, razumete? Jer ćemo izgubiti veru, izgubit ćemo nadu, izgubit ćemo svoj identitet. I zato je jako važno da ne promašimo ove prve dve stvari koje otkrivenje spominje. I onda Isus nastavlja i kaže: ja sam alfa i omega, početak i svršetak, Gospod, govori Gospod koji jeste, koji beše, koji će doći, svedržitelj. Ja sam alfa i omega. Alfa i omega inače je prvo slovo u grčkom alfabetu. Dakle, to je poznata stvar i ono što Bog želi da nam kaže jeste da je on prvi i da je poslednji, što kaže Isaija 44:6, ja sam prvi, ja sam poslednji, osim mene nema Boga. Što znači da čak i kada bi se sve raspalo, jedini koji bi ostao bi bio Bog. On je neuništiv. I osim njega nema nikakve druge sile koja bi mogla, jer tako, njemu da konkuriše. I radi toga, zašto bismo se plašili bilo čega i bilo koga ko je oko nas? Dakle, Isus želi da ih podsjeti na to. Ja sam alfa i omega, početak i svršetak, govori Gospod koji jeste, koji beše, koji će doći. Opet, otkrivenje kao Jahve, i onda kaže svedržitelj. Svedržitelj. Šta to znači svedržitelj? Znači, to je onaj koji je zaista iznad svih, koji je veći od svih, koji je moćniji od svih. A kada sam pitao sina, kada se vratio sa puta, bio je na ekskurziji sa školom, i pitao sam ga, reci mi za svako mesto gde si bio. On mi je pričao gde je bio, tako išao je kroz listu i šta se radi. Ja sam rekao, hoće da mi kaže za svako mesto šta te impresioniralo. Jednu stvar koja je promenila tvoj život, tvoj pogled na svet u svakom muzeju koji si vidio. I kada su bili u muzeju avijacije, hvala, avijacije, dakle, on je bio impresioniran veličinom ovih mlaznih motora aviona. Inače, ovo je GE9X, to je najveći motor koji je napravljen ove godine, je izbačen, dakle, ogroman. U svakom slučaju, on je bio impresioniran veličinom ovih motora. Ja kada sam bio na ovom putovanju, bio sam impresioniran veličinom hramova. Ovo je hram boginje Artemis u Sardisu, i više ćemo pričati o značaju toga kada budemo govorili o Sardu, ali pogledajte kolicni su tamo ljudi pored tih velikih. Tu da sami, ne možete da se slikate, ja sam hteo da napravim sliku, ali prosto je nemoguće, ispadnete jako mali, pa je ovo bolja slika. Znači, koliki su ti kolosalni hramovi bili građeni? Ili recimo u Efesu ovaj amfiteatar, koji je zapravo kao Koloseum kad ga presečaš na pola, tako je napravljen. Dakle, 15.000 ljudi je moglo da sednu u ovom amfiteatar, gde inače apostolu Pavlu bilo suđeno u Efesu, ali opet kažem o tome drugom prilikom. 15.000 ljudi, mi smo tu sedeli i slušali smo jednu od predavanja profesora Stefanovića o Efesu. Ali sigurno ono što je bilo najimpozantnije jeste Aja Sofija u Istanbulu, koja je bila najveća hrišćanska građevina koja je sagrađena tada kad je sagrađena, tako, to je bilo negde početkom 6. veka, koliko se sećam, 532. Pa sve do 1500. i neke je bila najveća hrišćanska građevina uopšte, dok tamo neka katedrala nije sagrađena. Prvi put je dom napravljen, znači kupola je napravljena upravo u ovoj crkvi, i sve džamije koje su kasnije građene, kada su recimo muslimani to osvojili, oni su kupole koje oni imaju su kopija kupole ove crkve. Nije bitno, to su neke sad interesantne podaci, ali kad uđete u Aja Sofiju, to je ogromno. To je onako, to vas zaokupira, ta veličina. Oni su hteli da to zaista bude jedna monumentalna hrišćanska crkva, jedan hram koji će biti u centru
u centru cele tako planete, u centru samom života na ovoj zemlji koja će obeležiti Hristovo carstvo, impozantno. Međutim, Bog nam kaže da, da postoji nešto što je još veće od bilo čega što smo mi videli. Da li su to neki veliki motori, da li su veliki stubovi, da li su veliki gradovi, da li su velike crkve. Ljudi su impresionirani sa tim. A Bog je mnogo veći od bilo toga, pa čak i od problema koji su nekada veći od svih tih crkava. Inače, reč pantokrator zapravo znači svemogući. U našem prevodu stoji reč svedržitelj, ali pravilan prevod je svemogući Bog. Panto znači sve i krator ili krato znači moć u grčkom. Možda nam se čini da se svet raspada na sastavne delove, ne samo u našem životu, već kad pogledamo oko nas, zaista sve što se dešava nekako je kulminiralo, taj nesrećni rat u Ukrajini i ljudi koji stradaju, ali nije to u pitanju, ovo je prvi put da se svet nekako uključuje u sve to, a taman smo izašli iz jedne krize sa COVID-om, da se opet sav svet uključio i ceo svet ide iz jedne u druge krizu, ceo svet se nekako raspada, sistemi se raspadaju, prepravljaju, unije trgovačke i tako dalje se raspadaju i prepravljaju. Jedna ogromna kriza je i mnogi od nas verovatno strahuju, ljudi izlače novce iz penzionih fondova, prodaju, sele se, jednostavno ljudi gube tlo pod nogama. Međutim, ja mislim da je ovo vreme kada treba da se podsjetimo, kada treba da podsjetimo ovaj svet, da je Bog svemogući, da je Bog onaj koji jeste, koji beše i koji će doći, da se Bog ne menja, da je Bog, da je Isus onaj koji je umro za nas, koji umi naše grehe i opra ih krvlju svojom. On to nije oprao tek nečim, on je dao život za mene i tebe. Toliko nas voli, toliko mu značimo. Tako da šta god da se dešava u ovom svetu, šta god da se dešava u tvom i mom životu, Bog ima to pod kontrolom. Samo ako odlučimo da nastavimo, da mu verujemo. I ja verujem da je to bila glavna poruka Jovanu i ovim crkom otkrivenja, je da koliko god sve da izgleda loše, samo ako mu daju šansu i ako mu nastave da mu veruju, svemogući Bog će sve dovesti do svog uspešnog i pobedonosnog završetka. I to je obećanje za mene i tebe. I ja želim to da vam stavim na srce i to da nam bude misao vodilja u ovoj sedmici. Kakve god probleme da imamo, naš Bog je svemogući Bog i On će nas dovesti do konačne pobede ako se budemo držali njega. Amen.